Aco, bre, si dobro, Aco! Evo stojim sa tvojim prijateljem. Stigo, da. Ja sam uradio svoje, sad vi. Pozdrav. Drugačije sam te zamišljao. Ali znam sve o tebi. Mile ima veći kurac od tebi, onaj mali ima veći kurac od tebe. Izašao na crtu. Ti tražiš pomoć. Nemoj da ga ubiješ, molim te. To ćemo da vidimo. Ako ne dobijem ono što treba, nikoga neće spasiti od mene. Ti jasno? Jasno. Sad vidi šta ćeš. I svi tvoji. Dosta smo se zajebavali. Sve je bilo lepo igrano. Ja nikad nisam znao sve detalje. Tvoje da misliš. Ima ko da ti kaže. On je vezan. I ovo je samo početak. Ima da se redite sva sranja koje ste sami napravili. Jel ti jasno? Gadne su vam naše pare, a toliko ste ih uzeli. I još ste ih krali. Kamata. Ajde beži, dok se nisam predomislio.